biti u telu, odnosno biti u duševnosti i biti u duhu su dve različite stvari. I sad želim samo na kratko da to razjedinimo i da razumete. Kada si u duhu, kad prebivaš u duhu svetom, ti želiš Božju volju za svoj život, ti samo gledaš u Isusa, ti si tako gladan Isusa, ti bi non stop provodio vreme sa njim. To vam je kao kad se zaljubite. I nikad vam nije dosta te osobe, stalno želite još. Da li ćeš slušati propovedi, da li ćeš da prebivaš u reči, da čitaš, da istražuješ, da li ćeš provoditi vreme sa braćom i sestrama koji su također ispunjeni duhom, koji će te ohrabriti, osnažiti, vidiš bre da ljudi gore u duhu svetom, od kojih ćeš se najesti, slušaj me dobro, duhovne jake hrane, ona se zove meso. Ja se kod nekih braća najedem mesine, dobrog mesa se najedem. Znači ne pričamo ovdje o mlakim hrišćanima koji prebivaju u telu i ono ne bi ni da spomenu Isusa. I ako im neko spominje Isusa, to je njima smaranje. Znači, kad si u duhu, to ti je ta pozicija. I ne kontrolišete tvoje emocije. I mnogo lakše možeš da slomiš svoju volju i da podrediš Isusu. Međutim, kad te Sotona ubaci u telo, odnosno u emocije, ti postaneš duševan. Znači, ti si vođen emocijama, a Sotona će te ubaciti u telo tako što će te konstantno provocirati. Znači, provocirat će te, pogotovo tvoj ego. Zato Isus kaže da je jako bitno da se odrekneš sebe i da kreneš za njim. Ja vidim mnogo hrišćana koji ne mogu sebe da se odreknu. Znači, njima je taj ego toliko bitan i kad im stalno diraš u ego, njih toliko to provocira da oni stalno idu za emocijama i za telom. Ali, kad te Sotona ubaci u telo, šta se dešava? Vođen si emocijama. Tvoje odluke nisu Bogu ugodne i Bogu drage. Da ti želiš da zadovoljiš svoju pravdu. Više to nije borba za Isusa Hrista, odnosno borba u duhu, borba za Božji narod. Ti počneš, znači iz te borbe ti padaš dole i ti boriš teku svoju bitku. Dokazuješ se Đuri, Peri, Marku, Janku. Ja sam rekao, on je rekao, šta smo rekli, mi smo rekli, ja nisam, ja ću sad da ti se opravdam, pa ću ja tebi da pokažem kako, ja ću tebe da uvredim, da ti kažem da si ti sektašica, da pa kao... To ti je klasična priča kad je čovjek u telu. I evo sad vas molim, ja znam da vi to radite iz zaštite, iz ljubavi prema meni, ali nemojte obraćati pažnju na ljude koji tu nešto ružno pričaju za mene. Oni moraju to da rade, oni rade posao svoga oca. Meni Isus ništa drugo nije obećao nego to. Znači, gdje se pojavljuje Isusov duh, mora biti demonskih manifestacija. Ljudi, u duhovnom svijetu, duhovni svijet i zakoni njegovi su skroz drugačiji nego ovi fizički. Tebe će demoni potvrditi.